Prava drama odigravala se u avionu na liniji Frankfurt-Sarajevo kada je pilot zapitao ima li lekara u ovom avionu. Naime, jednom putniku je pozlilo, onda je u pomoć pritekao lekar, direktor Doma zdravlja u Loparama i poslanik u Skupštini Republike Srpske, Želimir Nešković. On je sa nama ovoga jutra. Gospodine Neškoviću, dobro jutro. Hvala vam što govorite za naš program. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Drago mi što ste me pozvali da razgovaramo na tu temu. Pa da, mi uvek volimo ove priče sa srećnim krajem, a ova priča je sa srećnim krajem, zahvaljujući vama. Šta se to zapravo dešavalo i kada čujemo da se nešto desilo, da je nekome pozlilo, da je nekome bilo loše u avionu, svi se strašno uznemirimo jer možemo da zamislimo kakva panika nastupa u tom trenutku. Pa evo, ispričajte nam vi šta se tačno dogodilo. Bio sam u povratku sa jednog putovanja, sa jednom delegacijom iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine koja je bila u posjeti institucijama Norveške. Vratili smo se iz Osla za Frankfurt, čekali smo let za Sarajevo, on je kasnio i tako već tu smo imali neke naznake da neće baš sve ići po planu. Konačno, nakon nekih skoro sat vremena čekanja tog leta za Sarajevo, ušli smo u avion i nekih 15 do 20 minuta od početka leta začuli smo iz kabine jedan ženski glas, prvo na njemačkom, a onda na engleskom jeziku, koji je govorio da imamo putnika koji ima zdravstvene tegobe, pa ako neko od medicinskih radnika, da li on bio ljekar ili medicinski tehničar, ako može da priđe, da pogleda, da pomogne na neki način, onda su čovjeka iz ekonomske klase polako, znači premjestili, on je svojim nogama, hvala Bogu, otišao u biznis klasu. Pa sam prišao da vidim šta se dešava. Jednostavno smo razgovarali između sebe i nisam htio da duže čekam. Prišao sam. Čovjek je bio 78. godište, putovao je inače državljanin Saudijske Arabije, ali nešto je znao našeg jezika i razgovarali smo malo na engleskom, malo na našem jeziku. Srećom u avionu stjuardese su mi pokazali jednu medicinsku torbu koja je sadržavala mjerač za pritisak, puls oksimetar, toplomjer, tako nekoliko pakovanja sa različitim tabletama, pa sam čovjeku uzeo, izmjerio određene parametre. Hvala Bogu, ispostavilo se, pošto imao neki bol u grudnom košu, malo smo sumnjali da neće biti nekih srčanih tegoba i tako. Međutim, saznali smo da ima neke tegobe vezane za gastrointestinalni trakt, za trbuh, želudac, crijeva. Jednostavno ispratili smo, izmjerio sam mu pritisak srca, ispratio sve parametre, dali smo mu određene tablete koje su mu pomogle i sve vrijeme smo bili na vezi sa njihovom kontrolom u Austrian Airlines. Oni su pratili, tako da nije bilo potrebe da prinudno sletimo na neki od aerodroma prije Sarajeva. Kada smo stigli u Sarajevo, ekipa hitne medicinske pomoći je ušla, čovjek je bio stabilan, najvažnije bio je nasmijan, što je već odavalo jednu sigurnost i jednu stabilnost i odvezli su ga da uradi dalje pretrage i hvala Bogu najvažnije je da se sve dobro završilo po njega. Da. I jeste li kasnije, dakle, sada je sve u redu, jeste li u kontaktu sa njim? Pokušao sam preko Austrian Airlines da saznam određene informacije vezano za njega, nisam u kontaktu. Ostavio sam sam svoje podatke jer su tražili iz Austrian Airlines moje podatke da bi jednostavno imali dokaz da sam doktor medicine. Tako da, ali sam se raspitao sutra dan i rekli su mi da je čovjek završio sve pretrage kako treba i da je prošlo sve u redu, što je najvažnije. Jeste li nekada imali neku sličnu situaciju? Pa desi se nekad na nekim putovanjima automobilom, recimo na more, na Crnu Goru, da tako vidim neke saobraćajke pa se priđe i pomogne što može. Desi se to nekad, znači nije to baš tako često, ali u životu jednog ljekara to se sigurno desi par puta. Hvala Bogu, ovdje je bila situacija da smo jednostavno razmišljao sam da li da čovjeka što prije uputimo, odnosno da što prije sletimo negdje. Međutim, hvala Bogu, parametri su bili dobri i nije bilo potrebe da se odreaguje na neki brži način. Nije bilo neke sumnje na teže zdravstveno stanje. Tako da, eto, hvala Bogu, najvažnije je da se završilo kako treba. A eto, možda je to sad neki povod da se razmišlja da li treba možda nešto više medicinske opreme ili ne znam, neko da detaljno
detaljnije pratiti možda letove, ne znam, treba razmišljati možda u tom. Jeste, da, i mi smo ovde nedavno imali da je jedan avion vanredno sletao u Beogradu zbog toga što je nekom detetu pozlilo. Pratili smo to do određenog trenuta kad smo mogli, naravno, ali zaista jesu, verujem, vrlo stresne te situacije svima. Hvala vam mnogo što ste se uključili i govorili o ovome što se dogodilo.